Desiree Tillinger je sa mnom u gostima, plesačica i student arhitekture, ali pričat ćemo naravno i o plesu, nećemo pričati o arhitekturi s obzirom na to da je i leto i da ne moramo sada da pričamo o fakultetu i o školstvu i o školovanju, ali Fondacija Danilo Kiš je angažovala Desiree, pa ćete evo da vidite i vi sami o čemu se i tu radi. Ćao i dobrodošla. Zdravo. Kako si? Dobro. Arhitektura i ples, kako to ide jedan sa drugim? Ide. Ide li? Uspe? Pa da, iskreno uz arhitekturu ide sve. Sve što možete da tokom života naučite vam svako u tom zanimanju može koristiti. A ja lično imam osjećaj da je meni ples pomogao da drugačije shvatam prostor nego što ga shvata neko ko se njime nije bavio. Shvatim nekako je razvio drugačije stvari osjećaj za mene. Kod mene za taj prostor. Tako da mislim da je svakako korisno. Ide. Mnogi imaju predrasude kada je ples u pitanju. Nebitno je apsolutno koja je vrsta plesa. Da li su to latinoamerički klasični plesovi, sportski ples ili je to hip-hop ili je to nešto breakdance, nebitno. Ali niko ne veruje da zaista ples može da stvori i veliko samopouzdanje između ostalog. I sama koncentracija. Sama koncentracija u glavi da se osoba zaista može skoncentrisati na mnogo toga kada se počne baviti tim plesom. Da li je to tačno? Jeste. Jeste. I za predrasude i za ove kao benefite. Mm-hmm. Što se tiče uglavnom sa tih predrasuda, jako puno puta se naišla na šta će ti to u životu, nemoj time da se baviš, nećeš imati od toga koristi, kao čim napuniš 20. godina, s tim ćeš svakako prestati da se baviš, to je sad faza, ali to nije tako zato što ples uz vas ostaje ceo život. Ako ste se njime stvarno bavili, on ostaje u vidu dobrog držanja, u vidu dobre koncentracije. Ima tu svakakvih benefita, ali meni je nekako najveći benefit to što vi imate tu slobodu da se svojim telom iskažete, da vi ono što je vama problem, ono što vas muči, možete svojim telom da pokažete, a po meni ne postoji iskreniji vid izražavanja nego da. Telo. To je ono što će vas uvek odati. A tvoj put do plesa i neću da kažem do zvezda, ali tvoj neki put gdje si sada zaista je bio i trnovit, nije bilo sve glatko. A što se tiče samog školovanja ovdje u Subotici, sa time si ti otišla i u Beograd. Koliko je tebi to zaista bilo teško odavde iz ove sredine otići u jedan milionski grad? Pa bilo je teško. Prva godina je bilo veliki šok, pogotovo što ste malo prespomenuli, kao na neki način sam ja u Subotici razvila neko ime, imala sam neke izložbe, slikala sam, plesala sam. Držala sam radionice i onda sam došla odjednom u gradu u kojem niko nije znao ko sam. Što meni bilo lično nekako šok što nisam mogla dođem do izražaja pored svih tih ljudi. Međutim, na faksu sam na kraju ipak uspela da nekako da se izborim za svoje mesto. I polako sam i tamo počela da širim vest nekako tome da se bavim plesom i pokušavam da nekako to ukombinujem trenutno sa fakultetom. Da li je teško tamo steći ime i napraviti nešto od plesa nego ovdje u Subotici, na primjer? Jeste, zato što tamo ima mnogo, pod jedan ima više ljudi, to je druga mm-hmm. stvar. Treba naći publiku, ali po meni je u stvari najteže naći ljude koji imaju istu viziju kao vi, koji bi se time bavili na isti način kao vi, jer u Beogradu ima jako puno umetnika, jako puno ljudi koji znaju šta rade, ali mislim da se njihova mišljenja trenutno u ovom momentu jako retko susreću, zato što se u Srbiji generalno, pogotovo u Beogradu, dešavaju tako neke čudne stvari, pogotovo na kulturnoj sceni i mislim da će teško u skorije vrijeme da se desi nešto što će zapravo znatno da utiče na scenu, pogotovo plesno. Spomenula si radionice, da radiš radionice. Fondacija Danilo Kiš je poznata po tome, po njihovim radionicama i oni su i prijatelji emisije UEKO, popodne televizije UEKO. Otkud ti tam? Pa iskreno, evo sad da vam kažem, ne znam. Oni su mene zvali jednom momentu, čuli su da se bavim plesom. Jednostavno zvali su mi, pitali da li sam zainteresovan za taj program vršnjačke edukacije, gde treba kao vršnjaci da uče vršnjake, da dolazimo da učimo na druge nekim našim hobijima ili zanatima, kako god želite da ih ne zovete. I ja sam naravno pristala, pogotovo zato što je bilo leto i trenutno nije bilo nikakvog načina da se bavim plesom, bile su te pauze i meni je baš prijelo to. I prijelo mi je da radim sa ljudima koji u stvari nisu plesali za promenu, i sa ljudima koji se prvi put sa tim susreću, nemaju pojma šta rade, jer sa njima je najlepše raditi, zato što oni nemaju nekako, nemaju sramotu, nemaju taj osjećaj da su loši od nekog drugog u grupi, jednostavno lakše se otvaraju i mnogo su iskreniji u tome. A koliko je bio odziv? Prošle godine,
u stvari pretprošle godine bilo baš dosta ljudi u početku, međutim nekako je počelo da opada. Ali mislim da je to zato što Subotica još uvijek nije spremna za nešto ovog tipa, iskreno. Mislim da kod nas ljudi još uvijek jesu dosta zatvoreni, da su njima ovakve radionice, gde se od njih traži da se otvore, malo zastrašujuće. Šta ti misliš pod nekom tvom skromnom mišljenju, šta bi to trebalo da se evo u našem gradu, s obzirom da si ti odavde, da se uradi po pitanju i tog plesa i te vrste umetnosti, da se animiraju ljudi da, kada već počnu, da ostanu u tome u čemu su, gde su krenuli, jer tu postoji isto velika mogućnost napredovanja. Šta treba uraditi? Šta bi bilo najbolje da uradimo da bi zadržali te ljude koji krenu? To nije problem Subotice i ovog grada, to je generalno problem, da ne kažem, u svetu. Generalno treba promijeniti način edukacije, obrazovanje je jako loše. Mm-hmm. Ja sam to shvatila kad sam otišla na fakultet, kad sam ja shvatila da neke stvari koje su mene učili u srednjoj školi, pogotovo što se tiče umetnosti, su apsolutno netačne. Kad je meni došao prvi put pravi istoričar umetnosti i pričao umjesto mojih profesora, shvatite da te stvari koje oni vas uče u srednjoj uopšte nisu takve i shvatite da vaš odnos koji vi imate prema umetnosti u srednjoj školi je izgrađen na osnovu nekih pretpostavki nekih drugih ljudi, a ne na toga kako to stvarno jeste. Treba više muzeja, treba da budu besplatni da bi ljudi uopšte išli u njih, treba da se pojača edukacija i da se ta umetnost uči sa razumijevanjem, a ne samo ko je slikar šta naslikao ili koje godine, koji film snimljen, to je nebitno, to je zaboravi, poenta je u suštini, a suštinu u našem školovanju retko dotičemo na bilo kojem predmetu. U mnogim državama, razvijenim državama Evropske unije, pa čak i sveta, postoji predmet, ples. Što teoretski, a što i praktični. Koliko si ti za to, na primjer, da se u našem školstvu i zbog same koordinacije tela svake osobe, svake individue, pa između ostalog i zbog lepote tog plesa, da se uvede, na primjer, u školstvu, eto, u školski sistem i taj ples kao jedan od predmeta koji nije obavezan, a koji će mnogo pomoći, jer znamo da ako hoćeš da studiraš DIF, da na DIF-u ima naravno i ples i predmeta i praktično, a i što se tiče i drugih. Pa mislim da bi ga trebalo uvesti. Ako je u srednjoj, recimo, neki izboran, ali mislim da bi u osnovi trebalo da bude obaveza. Ne mora biti kao predmet, ali neka bude jedan semestar, recimo, fizičkog vaspitanja posvećen tome. Mi smo se uvijek na fizičkom bavili isključivo gimnastikom u zimskom periodu, ali zašto ne bi bavili bar jednu nedelju ili dve plesom? Jer to neko držanje koje steknete i samopouzdanje ne možete steknuti u drugim sportovima. Zato veliki sportisti sa razlogom koji uopšte nemaju veze sa plesom često idu na balet i uče neke osnove ravnoteže koje im pomažu u drugim sportima. Tako da mislim da bi trebalo se uvede, bar u nekoj meri, kao obavezan sport. Da li si pristalica da ako svaki čovjek ili većina njih zna naše nacionalno kolo, da bi trebalo da zna i bečki osnovni korak bečkog valcera kao jedna osnovna kultura svakog čovjeka? Da, mislim da bi trebalo da znamo. Ne mora baš ono, svaki ples, ali te neke najbitnije kao i naša kola ili bečki valcer ili, ne znam, primjer, salsu. To su neki plesovi koji ipak nisu toliko komplikovani i koji bi trebali da se znaju. To je par koraka koje svako može da savlada. A čak i ako neko loše pleše, to su baš oni plesovi na kojima će on moći nešto da nauči, jer ne zahtevaju veliku pažnju i koncentraciju, zahtevaju samo malo dobre volje i to je to, lako se savladaju. Po tvom iskustvu, kada si predavala i držala radionice, gde je bio veći odziv, kod devojaka ili kod momaka? Naravno, kod devojaka, ali počinje kod nas da se razvija taj ples i sa muške strane. Imali smo u studiju Larisa prvo jednog plesača, posle drugog i počeli su jednostavno da dolaze. U početku su išli naravno svi samo na hip-hop, jer ako ideš na balet, onda to je da, velika predrasuda, sumnjivo, da, naravno. Ali vremenom su počeli da idu i na balet i shvatili su da im to jako pomaže, recimo, u hip-hopu i neki od tih momaka su počeli da se bave kasnije parkurom i nekim drugim disciplinama. I mislim da su se počeli oslobađati. Što se toga tiče, sad baš vidim da ima male deca koja kreću, do duše opet na hip-hop, ali mislim da će i oni kada porastu, kada se malo ta njihova neka ubeđenja i ako uspiju da sabiju u principu to što misli okolina, da će krenuti i oni na balet. A šta radiš ti na svojim radionicama? Pa na radionicama su u početku puštaju neki klipovi, čisto da se pokaže ljudima šta je modern balet, da oni shvate koncept toga i koliko to slobodno. U početku su to koreografije,
posle im puštam neke improvizacije, da steknu osjećaj šta se od njih očekuje na radionici. I onda im polako dajem na neki način ideje. Krećemo od toga da na različite načine pokušavaju da šetaju, pa na različitim visinama, znači da se spuštaju na pod, da skaču, da jednostavno menjaju te nivoe, da uključuju polako od ruku do nogu svaki deo svoga tela i jednostavno nauče kako kroz svaki deo tela da koriste, da mogu i sa malim prstom da se izražavaju ako umeju kako. U ponedeljak u 9:30 prepodne u Gerontološkom centru će biti jedna od tvojih, jel tako, radionica. Šta pokušavamo, eto, šta pokušavate, tako reći, da kažem, da uradite sa tim radionicama ili ti da postignete? Iskreno, jedini cilj mi je da vidim da se par ljudi nasmejalo, da im je to prijelo, da su odatle izašli sa manje stresa nego što su ušli i volela bi da ti isti ljudi, znam da s vremena na vreme, kada im je teško, recimo, uzmu kuću i puste muziku koju oni vole i opuste se. Ne mogu da imam veći cilj trenutno u ovom momentu od toga, ali značilo bi mi eto da se ljudi jednostavno opuste. Može se desiti neka sitna promjena svesti u Subotici koja će se raširiti u nekom narednom periodu. Mi ćemo svakako da zabeležimo okom kamere sve što se to dešavalo ili što će se desiti u ponedeljak. I evo za kraj, koji su tvoji ciljevi, lični ciljevi po pitanju, ali neću da pitam po pitanju arhitekture, to se zna, ali po pitanju plesa? Pa po pitanju plesa da na neki način uspem prvenstvo da ga spojim u stvari sa arhitekturom, pošto meni ona postala jako velik deo života i jako me zanima u svakom aspektu. Kako bi se to moglo kombinovati? Da li ples može da bude neka inspiracija za projektovanje? Kako arhitektura utiče na ples? Da li možda ples na nekom drugom mestu umjesto u sali utiče na drugačiji način? Da li može se napravi poligon za ples i tako dalje? Ali to su još teme koje mislim da niko nije posebno istraživao, tako da bavit ću se vjerojatno njima u budućnosti. I evo još jedno posljednje definitivno pitanje bih ovako mogao do sutra. Kada plešeš, kada čuješ muziku i plešeš svoju koreografiju, ko si ti? Da li si dalje Desiree Tillinger ili si neko drugi? Ja sam uvek Desiree. Uvek. Kad sam bila mala, nisam mogla da nekako se snađem u svom imenu. Bilo je čudno. Zabavno što sam mi rekla da ja ne mogu tako da se zovem, to nije ime, pa sam plakala. Ali nekako mislim da sam vremenom naučila da se nosi sa njim i definitivno sam uvek Desiree. U toj ulozi se najbolje snalazim. Desiree, puno ti hvala što si bila moja gošća. Mi se vidimo u ponedeljak. Važi, hvala.